Zapadni Balkan će biti na dnevnom redu Evropske unije sledeće nedelje, ali Evropa nije jedinstvena oko prijema balkanskih zemalja. Ministri spoljnih i evropskih poslova će raspravljati i o Srbiji, ali glavno pitanje je hoće li Severna Makedonija i Albanija dobiti zeleno svetlo za početak pregovora. U Briselu je naš dopisnik Dušan Gajić i Dušan, nadam se da se sada čujemo. Da, zašto je ovo pitanje vezano za sve i važno za sve u regionu? Da, nadam se da se sada dobro čujemo. Ovog puta u debati koja je u toku o Zapadnom Balkanu, koja inače nije često glavna tema u Evropskoj uniji, ali ove i sledeće nedelje će biti jedna od glavnih tema. Srbija nije u centru pažnje, već pitanje otvaranje pregovora sa Severnom Makedonijom i Albanijom. To je važno kao neka vrsta lakmus papira, indikacija koja pokazuje stanje politike proširenje Evropske unije na Balkan, koliko je i dalje na snazi obećanje dato tamo još 2003. godine da će sve zemlje Zapadnog Balkana postati članice Evropske unije. Da podsjetimo, to je odluka koja je doneta 2003. na samitu u Solunu, da kada se steknu svi uslovi, zemlje Zapadnog Balkana će postati članice Evropske unije. Ali mnogo toga se desilo u poslednjih 15-16 godina, Evropa više nije ista, umeđu vremenu je 13 zemalja, mahom iz istočne Evrope, ušlo u Evropsku uniju, desila se svetska ekonomska kriza, desila se migrantska kriza, Evropa je drugačija i sada protiv proširenja na Balkan ne govore samo desni evroskeptici i populisti, nego često i proevropski političari koji kažu da se Evropa ne može u nedogled širiti i primati stalno neke nove zemlje i u njihovoj percepciji problematične zemlje. A s druge strane, ovde koji podržavaju to kažu, pogledajte na kartu Evrope, Zapadni Balkan je već unutar granica Evropske unije i neuspeh da integriše taj relativno mali region bio bi zapravo još jedan poraz Evropske unije i dokaz nesposobnosti da rešava probleme i na sopstvenom terenu. Zato ova debata sada, da li će se dati zeleno svetlo za Severnu Makedoniju i Albaniju, je neka vrsta šire slike o tome kako stoje odnosi između Evropske unije i Balkana. Da pogledamo. 14 zemalja članica mahom istočne Evrope plus Austrija i Italija zatražilo je da Evropska unija nastavi širenje na Balkan i otvori pregovore sa Severnom Makedonijom i Albanijom u junu i tako očuva kredibilitet i uticaj u regionu. Ali tom stavu nisu se pridružile dve najveće zemlje, Nemačka i Francuska, kao ni Holandija ni Danska. U nedostatku konsenzusa moguće je još jedno odlaganje odluke, viđeno već prošlog juna, kao što je nagovestio predsjednik Evropske komisije Juncker. Moram da objasnim onima koji su iz unutrašnje političkih razloga protiv zašto treba otvoriti pregovore narednih meseci. Nisam fokusiran na jun, jer će možda potrajati duže zbog nacionalnih procedura, ali mora biti jasno da je došao trenutak za otvaranje pregovora. Novo odlaganje nosi velike političke rizike i za Tiranu i Skoplje. Premijer Zaev najavio je ostavku u slučaju negativne odluke. Iako je Angela Merkel rekla premijeru Zevu da će Bundestag pozitivnu odluku doneti u septembru, postoji još nada da bi u zaključcima o proširenju sledeće nedelje ministri ipak mogli da upute neki pozitivni signal već sada. To bi omogućilo premijeru da javnosti predstavi neki rezultat, jer bi čekanje do kraja godine bio politički problem. Politički problem u najavi za Tiranu, jer Holandija i druge zemlje najavljuju da će odobriti pregovore samo za Makedoniju, pa je teško predvideti hoće li Albanija dobiti zeleno svetlo čak i krajem godine. Videli smo zadovoljnog premijera Rame uz predsednika Evropske komisije, koji je još jednom potvrdio da je Albanija zaslužila otvaranje pregovora, ali zemlje članice se s tim uopšte ne slažu. To će biti ozbiljan politički udar za premijera, jer znači da Albanija već 6 godina nije ostvarila ni jedan korak u Evropskoj uniji integracijama. Neki u Evropskoj uniji žele da Albaniju i Severnu Makedoniju posmatraju kao paket, ali očito je da je Albanija ne samo veći problem za javnost u nekim zemljama, već i objektivno, ako se gleda izveštaj Evropske komisije, jasno je da je Makedonija postigla više. Kompromis između zemalja članica, bar u slučaju Severne Makedonije, sledeće nedelje mogao bi da bude odluka o jasno oročenom odlaganju pozitivne odluke do septembra ili oktobra.
kompromisno rešenje se dakle očekuje ovde, a to znači odlaganje za drugu polovinu godine odluke o otvaranju za septembar, odnosno za oktobar, kada bi odluku trebalo da potvrde šefovi država i vlada na samitu u Briselu. Ono što, o čemu se sad zapravo vodi debata je da li će to biti automatski pozitivna odluka kada se do nje ponovo dođe na jesen, ili će to biti samo odlaganje sa otvorenim ishodom. U svakom slučaju, ova debata bitna je za odnos Evropske unije i šire raspoloženje unutar Evrope prema Zapadnom Balkanu i nastavku procesa proširenja. Dušane, hvala ti, vidimo se i čujemo.